dobrodošli u Minecraft preživljavanje. Ovo bi trebalo da bude epizoda 2, ali pošto mi se nešto bilo pokvarilo oko telefona i izgubio sam sve što smo u Minecraftu. Tako da krećemo novi serijal preživljavanja. Krenut ćemo sve iz početka. Nismo ništa mnogo postigli ni u onim epizodama. Ili epizodi. Nisam siguran, mislim da su dve. Tako da, isto bilo da smo nastavili ili ne, ali pošto nismo mogli da nastavimo, eto. To je to. Da. Izvinjavam se što nije bilo dugo, pećina što minuta. Daj mi crafting. Daj mi crafting! Crafting mi daj! Bom. Jesam jak. Jo. Pusti me! Stonček, kopam ja. Kopam kaldrmu ceo dan i noć. Kopam kaldrmu cijeli dan i noć. Ja kopam kao smor i kraftao sam pogrešni item ja. I zato me zovite Tupsa. Sticks. To meni daj, taparapam. Kopaj dalje, samo nastavi. Axe. Shovel. Ok. Tu rekoh. I ti tu. Axe. Koristim na čemu? Jes mi dobar ovaj axe. Ok. Idemo. Au, pomoć! Idemo da iscepimo drvo crno. Najtamnije drvo. U igrici. I uzet ćemo sapling iz njega. A za hranu ili ćemo naći nešto, ili ćemo koristiti gljive. Pošto vidim gljivu pored mene, a sigurno je to negdje blizu i crvena gljiva. Tako da nam se može. Da. Kao što ne znate, sutra će izaći epizoda Skywarsa, možda sutra, možda preksutra, nisam siguran, vidjet ćemo. Kad bude mogo, tad, ali u toku ove nedelje, da. Sad ćemo i dalje reći izbacivati klipove kao i obično, jer si idu u školu, znate, škola, testovi. Jadni mi, ljudi nas muče da idemo u školu da učimo, a mi nećemo, a ko nas šta pita? Idi, šta ćeš sad? Glupa škola. Malo sam bolestan, zapušen mi je nos, kao što ne možete da čujete. Lami bre. U redu, sad bih vas zamolio da stopirate klip i odgovorite mi na ovo pitanje. Šta je lakše dobiti, sidu ili rak pluća? Stopirate klip i odgovorite na pitanje. U redu, jeste li odgovorili na pitanje? Evo vam ga i odgovor. Zavisi od toga šta pušite. Shvatate? Ne. Dobro. Izvinjavam se deci na ovom. Premotite ovaj deo, deca. Ako se shvatili o čemu pričam.
Ajde brže malo. Nemam ja ceo dan. Razbi. Žene možda ukači. Uništi! Uništi! Ste li vidjeli Klokija? Idem kolovac. Tela da me ubije. Kako ubijem? Jack Norris. Da! Čuo sam te. Gdje si? Vrbi me nos. Biće para, biće. Sapling meni daj. Samo 2 imam ja, a treba meni 4. Ajde daj mi 2, molim te. Drvetu. Ovdje sam ti isteklo, dropaj neki lebati. Ajde! Baci neki! Ne mogu odlasim ceo dan! Ej! Baci neki... Ništa. Ok, imat ćemo 2. Kasnije ćemo nabaviti još. Ok, gladni smo. Pa ja to pokazala sam zaboravio da iskopam kamen. Vi to. Vidite kako cool blocks. Vidite. A pogledaj to, razvijem cvet. Dobijem 2. Pap. Sad imam 3. Ću dobiti 3. Zombi. O, mali zombi. Pikolit ću tebe. Obijavcu. Promašaj. Obijavcu. Evo što je ovo? Invazija. Nijem utjeća da je dala spawner. Ju. Nijem utjeća, znam da je dala spawner. Beži! Mislim, ne, možda je samo mrak. Baš mračno dole, pa onda. Ajme, vano. Moramo da se vratimo tamo. Šta je bilo? Nisam definitivno te igre. Kad mi ovako daju damage. Beži. Srce. Easy, pa šta je ovo? Jo, ide mali. Šta ćeš sad? Ne možeš da me pipneš, a ja tebe mogu. Stavimo ovako. Jo. Ok, 8. Idemo 1, 2. 1, 2, 3, 4. Aj tako. Ja pa imao sam jedan grad, idem ne znam. Ajde. Jedi. To, ajde. Brže. Da, ovo ću sada pojedem. Imam bug. Ja ne mogu da ispečem to, pa ću to da pojedem. Pa ću pojesti ovo.
brže. Neko može. Okej. Idemo sad gdje. Spawner zombie. Kako ja da mu priđem? Wow sam. Ne da mi lagaš. Ok, ako se pitate kako ćemo prenoćiti prvu noć, odgovor je lagan. Želite da ga čujete? Kao i svaki Minecraft profesionalac. Prva noć se preživljava na drvetu. Ovako, vidite. Onda uzmete par drvljeta. Ako ste na ovakvom drvetu kao što sam ja, ogradite se sa svih strana. Stavljate kocke. I sad ovdje živite srećno do kraja vašeg života. Postavite furnace, ostavite ovo, ostavite da se ispeče. Pauzirat ćemo. I evo nazad. Ovo se ispeklo, sada ćemo da stavimo netu. Ti ideš, what the fuck? Pa kako da ga ispečem? Ne razumem. Kako da ga ispečem? Čekaj, dođite mi. Pa kako da dobijem čarku ako ne mogu drvo da ispečem? Kako peče crafting? A, to ne možda imam. I mogu. Hrabar sam, verujte mi. Aja! Ćao! Adios amigos! Jo, da! No. I evo na sastavljanju, kao što vidite, uspio sam da nekako kupe nam ovaj spawner. Zombie spawner. Nikad ti više nećeš radit. Spite dok te mi točaju, pa odavde sam uzeo na kola. Evo sad ćemo da skopimo na kola. Bam! Imamo samo jedan kola, znači što se ostalo pretvorio točeve. Bravo pametno, ako se pitate odakle mi 34 kabusona, ovdje sam kopao. To je diorite. Uzet ćemo ovako. Pa jeste sad, uljepšat ćemo zid. Pa jeste, sad nije li sad lepše? Nije lepše, da, čest nisam otvorio, sad ćemo da ovo otvorimo zajedno. Vidimo šta imamo. O ne, 3 baruta. Fire protection 4. 2 hleba, spider mi ne treba. Tak je, što mi treba. Šta mi ne treba? Ne treba mi ovaj sjepling. Mogu da zasadim. Imamo dirt takice. Stavimo ovdje jedan dirt. Stavimo ovdje jedan sjepling. I on će izrasti u prelepo drvo jednog dana. Rasti, prelepi cvetiću. Rasti, da budeš veliki. Tako. Šta još ima ništa, pa ćemo da i chest, tako ništa drugo. Ne želim spidera. Pau, čao. Ako želite da vidite mjesto gdje je Luko Riber, pokazat ću vam samo dobijemo ovcu tamo. Crnaca, gotova si ti. Ne volji
gdje si donela ti. Ne volim. Ok, chickens. O, 2 svinje i krava. Ne odugovlačim da vam pokažem to mjesto. Nego jednostavno treba hrana i moram da ubijem ove životinje. Stani. Dijelim još neka. Ne. Fuck nisam. A, ne mjesto. Poća. Šta mi ne treba, bre? Perje? Zbogom. Nemam pečara tu meso. I... Peči se. Da sušimo ulje ovdje. I ispraznit ćemo inventar svih stvari koje treba. Stavit ćemo i onaj chest, naravno, u njega ćemo da stavimo sve te stvari. Dovoljno. Sve. Ono, treba nam jedna druga gdje ovako imamo veoma malo, imamo 2, znači još 5 da nam dropa. Chest. 2 ovoga. Crafting već mi može se treba, ide. Čekaj, ovo je već sad ne za treba. Craftaj. Stavi crafting bench. Kaže tu, arov. Mi sam nešto treba. Tu me znači ne treba. To je jedan home što ima, stvorit ću torch. Tako. Ovo 4 ću da stavim tu. To ću da pokupim. Ta 4 ću isto tu da ostavim. Ne, čekaj. Treba mi 3 odatle. 3 odatle. 1, 2. 2 šupce. Da, naravno, čekaj. Sticks. X. Tako. 2 X-a. I onda razbijemo tu gljevu. Pam, param, param. 3. Chickens tamo vidi. Šta si ti pojurio moj chicken? 3. Ok, dovoljno, tako. 6 čak je, dobro. To je za ne daj Bože. Mi nije puno, jeste. Znate šta, ovo tu mi ne treba. Sad ću ovih 11. To se steka. Ova 4 mi ne treba. 4 stika mi ne treba. Sve mogu da iskoristim ova 4 stika, super. Pošto jedan stik peš čak pola. Da ću uspjeti da iskoristim. To je bilo to, vidim. Ajde, Čiko!